Eto sam imao da, da dodam. A e, sada jedna vrlo aktuelna tema. Aktuelna onako, i s jedne i s druge strane. I kad govorimo o lepom, otvara se jedan zanimljiv konkurs gde možemo da pokažemo svu svoju kreativnost, e, da gde, gde, možemo da onako, razmišljamo o tome da ta zgrada i ta, taj objekat, ta društvena zajednica može da izgleda lepo, ne samo dok traje konkurs, već i uvek. Dakle, i konkurs, ali i problemi sa kojima se suočava niš stan. I pričat ćemo i o pitanju naše kulture, ali pričat ćemo i o tome koliko je važno da u jednoj stambenoj zajednici razmišljamo mnogo šire od ono koliko je naš stan, recimo o 40, 50, 60 kvadrata. Dejane, dobro jutro i dobro nam došli. Žiko. Zadali smo nekoliko tema na koje želimo da, da govorimo, da pođemo od one najlepše teme, a to je konkurs za najlepše uređen prostoru, ispred zgrade, tako je, tako oko je. zgrade, već kako? Konkurs se zove Najlepši ulaz grada Niša i na konkursu su mogli još 15-ak dana mogu da konkurišu zgrade koje su u sistemu Niš stana, to je negde oko 1200 zgrada, što nije malo. Generalno konkurs je zamišljen da se vidi zajedništvo stanara, da se vidi solidarnost, da, da onog momenta kada su postali vlasnici stanova, nisu samo postali vlasnici stanova, nego su postali vlasnici stic hodnika, ulaza ispred zgrada klupica koja se nalaze ispred i njihovo okruženje, kad se vratite sa posledka, negde izađete iz zgrade, kad ulazite u zgrade, da to bude lepo, da to bude lepo i da se osjećate kao što se kaže u svom domu i da to lepo državate. Naš konkurs o, o, ova godina je treća, treća, još 15. dana do 30. augusta može da konkurišu sve stambene zajednice koje su u našem sistemu, a od 30. augusta do, tačno od 1. septembra do 30. septembra naša komisija će običajno obilaziti, ja umem da kažem, zgrade koje su se prijavile na pošto mi imamo iskustva, tačnije kolege iz Beograda su nam rekli da, pošto je to njihova priča, ja sam to kao direktor koji se došao pre tri godine prihvatio to da to može da bude i u Nišu, zašto bi bio najlepši ulaz Beograda kad može da bude najlepši ulaz Niša. Tako ne. da sa te strane je to ide, a zašto ne najavljeno? Neka u razgovoru sa rukovodstvom stambenog prozeća Beograd došli smo do toga da su postojale neke zgrade koje u, u datom trenutku šminkaju ulaz, posle toga uh, vrate i to je to. Na da, da, tako. da, tako. je. Uh, mi imamo uh, mesec dana obilazak, tako da naša komisija, uh, naša komisija ima vremena da obiđe. Sa te strane postoji znači, normativ kako se ocenjuje, komisija je izuzetno stručna i onda kada uh, komisija donese, uh, donese odluku koja je najlepši ulaz, nagrade nisu male, nagrade su 50.000 dinara u izvođenju radova, radova javnog prozeća ni stan za stambenu zajednicu koju odluči Skupština stanara, što generalno nije malo. Svaka sta, svaki stan u stambenoj zajednici dobije prigodan poklon. Prošle godine to bila kocka, hemijska privezak, prepošle godine bio ranac isto kocka, hemijska privezak. Dobije plaketu, plaketu uramljenu da je to najlepši ulaz zgrada Niša. Jedna plaketa ostaje njima, a druga ostaje u holu Niš stana, gde mi imamo jedan zid i gde smo napravili uh, uh, najlepši ulaz zgrada Niša. I kad dođe stranka koja dolazi da li poslovno da li nešto da prijavi i ostalo, može da vidi ko je, ko je te godine ili prošle godine bio najlepši ulaz zgrada Niša. Na toj plaketi koja se nalazi kod nas je, uh, u, donjem delu se, uh, u donjem delu se nalazi izgled te zgrade. Tako da ja mislim da to je jedna lepa akcija i opet apelujem imamo još 15. dana da se, da se prijeve stambene zajednice i da uh, u čitoj priči vidimo to zajedništvo. Novi ulazi i nove zgrade same po sebi su lepe nama generalno više prija ja kaže nama iz niš više prija kad vidimo zgradu koja 30 40 godina stara, kad je lepo okrečena, kad je čista, kad je lepa oglasna tabla, kada a, a, na o, ispred ima žadnjera, u dvorištu ima cveća i kada se u svemu tome vidi zajedništvo, tako da sa te strane to je ta priča, novo ulazi sam po sebi. To što ne znači da ne može da se a, da se kandiduje, ali Znate šta, u Selesce u zgradu pre dve godine ona je normalno da je nova i lepa, ali šta ćemo sa zgradama koje imaju 40-50 godina? A stambene zgrade u, našoj zem, u našem nišu su u proseku toliko stare. Tako da, eto, mi smo to se dogovorili da imamo tu akciju i da vidimo kako i u kom pogledu se gleda zajedništvo naših građana. Da, jako je lepo da postoji klupica ispred zgrade i Nekada je to bio običaj, ispred većine stambenih zajednica, stambenih zgrada, postoji klupa, pa nekako lagano, dečica, najpre kada idu i vraćaju se iz škole, tu zastanu, razmene, tako, mi smo tako, sličice, tako, priče, tako. dogovaraju se, pa onda penzioneri koji se vraćaju sa pijace, pa onda ovaj, radni narod koji se u neko predveče tu ponovo druži, pa možda i penzioneri, pa kasno uveče ponovo deca. Tih nekoliko klupica ispred zgrade nekada je bio život, nekada yes. je bilo mesto sabornosti, yes. imalo je težinu, do duše iskreno i černo ja gledamo u našim ulicama, nema bre nekako deca da su zatvorena, da, da li nemaju motiv da izlaze na ulicu, nekada je to bila graja, pričam, o mom kraju, Zagorki Ove Tošić, dve ulice, svake večeri po 30-40 deteta na ulici, to to korzo možda praviš. Sada nema žive dušu u večerim satima. Nema žive duše. Lepa je ta stvar. Da li se vraćamo? Moj utisak nekako da smo posle groznih desetak godina, gde da smo zapustili zgrade, gde da nismo imali, ono što se kaže, ni titulara, ni, ni održavanje, da smo to poprilično uveli red i da idemo na bolje. Jeste. Pričamo, predpostavljam da mislite o profesionalnim upravnicima. Profesionalni upravnici su nama blagodet što se tiče naše preuzeće koja država stambene, stambene zajednice, jer direktno sa njima imamo kontakt i preko njih završavamo poslove. To su profesionalni upravnici, a naravno mi na, na, na tom, što kažem, u tom nivou imamo, i predsjednike Skupštine stanara iz redova stanara što generalno teo bi da se osvornem na ovaj naš konkurs uh, u uh, zadnje dve godine, evo sad će treća godina, isključivo pobeđuju uh, Skupština stanara gde je presjednik iz redova stanara što meni generalno mnogo da li znači. Da je moguće. Naravno... E, sta, znači, e, u, u, u stamenoj zgradi, kada je predsednik Skupštine stanara st vlasnik stana i Dak, stanar... Tako. O, o, te zgrade pobeđuju. O, o, da. Pa o, te zgrade su po prirodi najlepše. Mm. Znate šta, profesionalni upravnici nemaju pet zgrada, nego oni vode po 30 do 50 zgrada. I prema tome a, a, vođenja tih zgrada javljuju se različiti problemi, oni imaju non stop posla i ostalo. Ne kažem da se ne prijavljuju, ali način na koji se zgrade sređuju uh, i uh, zgrade koje se sređuju, uh, uh, tače i ulazi i ostalo, mislim da je kompaktnije kada se stanari među sobom dogovore, kada je jedan uh, među njima uh, prvi ravnopravni i to je tako pogodilo. Prvi konkurs je bio uh, Majakovski 36, Braca, uh, prošle godine su imali dva ravnopravna ulaza, dva ravnopravna ulaza, za isti fond nagrada, nismo ga delili, ja sam donao odluku da bude isti. Tako i to su u principu svi stanari zaslužni oko toga. Ja bih volao i apelo na profesionalnu upravnika da što više prijavljuju prijavlju zgrada, a u dubini duše mnogo mi je drago što pobeđuju ovi kde stvarno se a, vidi, a, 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 vidi odlika da se stanari slažu. Eto, to je ta priča što se tiče toga. A što se tiče drugo profesionalnih upravnika, sa njima perfektno sarađujemo. Da, vidi se, vidi se. Zna značajne promene u, ajde kažem, zgradama koje, koje ja posećujem. Kako je to posle dolaska uh, upravnika stambene zgrade? Jedno od njih je Bulevar na Njice 105, gde sam, ajde, zaista uočio vidne promene. Uh, lepo mi je kada na ulazu vidim uh, vis, uh, viseće saksije, kada vidiš to cveće na ulazu, okačeno, koja se zaliva jednom u 3-4 dana, satokom leta, zimi jednom nedeljno. Lepo mi je kada vidim ispred neke ruže. Znam da su moji prijatelji iz lokalne fondacije, niš pravili neke konkurse za rjeđenje ulaza zgrada, mm -hmm. da su, dajte kažemo, podsticali taj građanski aktivizam. Treba još da radimo. Zaista još da radimo i da, da bismo imali željene zgrade da bude kao u Holandiji i Nemačkoj svaka stambena zgrada u cveću. Pa imam utisak da smo se malo više otuđili ne uh, utisak, nego mislim da je stvarno. I uh, dinamika života je dosta brza, ljudi su posvećeni sebi, nisu poše, uh, posvećeni zajednici, uh, jer ih život tako nameće, ali opet mislim da uh, dobro susedski odnese su najbitniji. Sutra uh, i za dobro i za loše je uh, prvi komšija rođaci su za sebe, ali prvi komši je za dobro i loše, a mi što se tiče ni stani, što se tiče ovog ovo konkursa, smo gledali putem tog konkursa da vidimo gde smo, šta smo i kako to izgleda. E pa ništa, kada uh, privedete konkurs kraju, ja, kada uđe ono 4-5 u konkurenciji je, žestokih, tako, tako. ja vas, poštovani direktor, pozivam da pozivate moju malenkost, pa da odemo mi to dobiđemo, da da uslikamo, pa možda i jedno javno nadmetanje, onako predstavimo mm. kandidate. Jer smatram da tih dobrih primjera na uh, društvenim mrežama, na televiziji, treba da bude mnogo, mnogo više tako je, tako, od neke. Problem uvek možemo da nađemo, uvek možemo da se uhvatimo uh, za, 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 za neki napunjen kontejner, za neko pogrešno parkirano vozilo, ali meni je cilj da uh, te lepše primjere stavljamo u prvi plan? Mi imamo, imamo, nam, imamo nameru da krajem godine ili početkom ove godine vidjet ćemo u zavisnosti koliko raspoloživost uh, našeg ljudstva slobodnog, da stupimo u kontakt sa, sa osnovnim školama, da prvacima ili od prvog do četvrtog razreda držimo nedeljno jedan do dva časa ponašanje u stambenoj zajednici, ponašanje u liftu, šta je lift, zašto je u liftu postoji ono gledalo. Nije to da se uđe, da se, da se neko gleda, nego da se vidi da li lift tu postoji. Kad, se, kad, kad dođe lift, kad se otvore da lift postoji, nije neka praznina. I masu toga da naša deca nauče stambenu kulturu i ponašanje, uh, ponašanje u zgradi, pa vidjet ću koliko ćemo u tome uspiti. Da, ogledam liftu, dođe kad ješ u gosti, ogledam. <laughs> to, da, <laughs> da, da, da. Došli u redu, da, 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 da. kao sve u redu, ovaj, mo da. mogu da kucam na vrata. <laughs> E pa, lepo je. Drago mi je, zbog te akcije, zbog, zbog toga smo toliko pažnje ovaj, posvetili. Malo pre sam se iznenadio uh, kad sam čuo 1200 stambenih zgrada. Da, Održavamo od stambenih za, zajednica, neka bude i 1000. Ovaj, uh, Niš stanje, ako se ne varam, jedina firma koja nije na teret budžeta gradskog. A, tako. Niš stan a, posle isključivo tržištim uslovima. Osnivač jeste grad Niš. A, mi imamo oko 1200 zgrada, to varira. A, I imamo konkurenciju, nekoliko firmi koji su PDV, koji su velike i tu smo mi generalno konkurenti, ali imamo i neelevnu konkurenciju, nažalost, ali to će neki, neki drugi organ da se bave. Manje firme sa ljudima koji nisu prijavljeni, koji ne plaćaju penzijeno socijalno i oni nam a, na, na neki način pokušaju oteti zgrade. Tako da, s te strane, baš je tržišna konkurencija, ali borimo se. Mi postavimo 60 godina, sledeće godine će biti 60 godina niš stana. Imamo a, operative sve što se tiče održavanja zgrade, poče vode, kanalizacije, struje, a, struje liftovskih postrojenja, hidrolovskih postrojenja i građevine. Za razliku od drugih, mi smo tu to zaokružili. Majstori fale, nemamo dovoljno majstora, nema od majstora, ali opet stižemo na sve što, što bude bilo prijatno. Meni je drago kada čujem da mi se penzioneri pohvale da su vaši radnici došli da recimo zamene gumicu na Slavini, da reše problem vodokotlića. Naravno da su nas, nezaden. vi ste mlađi čovek, ali nas su u porodici učili da ti sam znaš kako se, tako. kako se menja gumica. Tako, Zavrne tako, šventil, tako, ošrafiš tako. lepo, znaš se tako. kojim kleštima, kupiš gumicu, tako. zameniš vodokotlić, učili su nas kako se popravlja, pogledaš taj deo plastičan, vidiš šta fali, ali meni je drago, penzioneri ne mogu da dolazite da. i na takve pozdje. Dolazimo, naravno, dolazimo sve u okviru našeg ugovora ima toga, njihove nakupe slavinu, naše, naše za mene, mi imamo u okviru našeg ugovora i besplatnu zamenu sanitarija, besplatnu zamenu bojlera, znači WC šolje, lavaboa, to je naravno nama u trećem, četvrtom prioritetu, kapacitetu, ali u okviru ugovora, ako budu strpljeni za 5-6 dana, biće im zamenjeno i ostao što generalno nije, uh, uh, nije, nije loše u odnosu da sada bilo koji privatni majstor neće dođi bez hiljadu dinara, no, a generalno je je... naše održavanje... Mislim, bez, 2000, da, bez 2000, naše... ne znam kako je sada, da. ali Mislim je 2000. Tako. Naše održavanje, naše održavanje za stan od uh, 50 kvadrata je oko 650 dinara. To nije mnogo. To je, to je uh, bez lifta. Znači, jedan dolazak nekog majstora koji bi to naplatio, to bi bilo mesečno održavanje ništana. A vi kada uh, sklopite ugor s nama, zajedni sklop ugor s nama, imaju, nemaju problema sa vodom, kanalizacijom, liftovima uh, i sve ono što oko toga uh, se dešava. Šta je sa majstorima? Nije to, nije pa, to novina, ali uvek volimo da, da istaknemo. Nažalost, kada treba deca se upisuju u srednje strukovne škole, zanatske škole, tu su učionice prazne, a ovamo... Pa da vam kažem što to jeste, Čekaju tačno, to jeste tačno, ali s druge strane pa i nema profila. Naprimer, ne postoji profil za, za lift montera. Ne postoji profil. Mm -hmm. Ja, pa kako se obučavaju ti ljudi? Pa, pa u Nišu skoro nikako to što ima na trgištu to se prelazi iz jednog u drugo preuzeće zadnjih 7 8 godina ništa nije organizovano uh uh privredna komora je organizovala kurs za postavljanje liftova a za servisere nije. U Beogradu je nešto bilo, na primjer, to je jedna od boljih ideja da se uvede smer. Mislim, nisam siguran da i ne postoji smer za vodoinstalatera i sad, sad, sad vi pogledate, nemate, nemate osnovu, nemate osnovu, baznu osnovu što tiče školstva da bi mogli ne, napraviti neki kadar. A s druge strane, kada mene pitaju, skoro sam bio u jednoj misli, pitaju šta bi vi, vi preporučili? Ja preporučujem mladim ljudima da se bave za NATO škola ko škola treba samo po sebi da se završi. I to nije loše. To je lična karta i ostalo. Danas dobar majstor, dobar majstor mesečno nije ispod 1.500 evra, gde on za te pare i sa tim parama može pristojno da živi, pristojno da leto i pristojno da zimuje. A jeste treba da se radi, ali u principu može i da se zaradi. Da ovo kažem. Pita ga, došli si za posao, šta znaš da radiš? Pa ja sam završio to, šta znaš da radiš? Tako je. Odgovara piti, šta znaš da radiš? Tako je, tako je. <laughs> možemo, možemo da da naučimo, to pokazujemo. Juče možemo. smo pričali o prekvalifikacijama. Tako. Isto smo sa sa Miroslavom ovaj, e, Mišom Pavlovićem razgovarali o tome. I onda kaže, zašto su nam učionice za krojačka, učionice šivačka, ne znam, poslastičarka prazne. Za mašinska zanimanje, tako, struk tako. za varenje. zašto su nam učionice prazne, a na kursu dolaze ljudi koji su puno volje, puni volje lan i želje da nauče. Ima tu i predrasuda moj. Narod ima predrasuda u kupi se u škole. Narod, narod predrasuda. Ono što je bilo nekada na zapadu dosta skupo, to je i sada. Nekada 70. 80. ih godina meni su pričali, ja sam tu 70. godina rođen, a pričali su naši ljudi koji su odlazili na zapad, su odlazili da budu direktori banaka, da budu IT inženjeri ili već šta. Vodu Tako je, gradnje, visoko gradnje, dunđeri. Tako, bauštela, bauštela. Tako je. I to tako, se plaćalo. E pa došlo je vreme da se i kod nas to plaća, Boga mi papramo. Imam jedan, jedan primjer, pre jedno četiri, pet godine moje prijateljici, ja još nisam radio u niš stan moje prijateljici, trebao nešto se popravi i ja kažem, imam ja jednog voda iz Talatera, danas, to je danas bio ponedjeljak, on, on meni kaže, dolazim u sredu. Ja kažem, u super, u sredu, a sledeće srede dolazim. Znači, eto, i oni su prezauzeti, dosta ima posla, nažalost je tako. Dijene, danas je sreće da imaš svog vodoinstalatera, da ga čuvaš ko vode na dlanu. Otprilike je bilo i kod mene, <laughs> čekam da vidim u tefterče. Da, <laughs> da. On da. kaže, po planu si tad i tad, ali pošto smo... Pošto se znamo i drugari, kaže, bit će za dve nedelje. <laughs> da. Hvala ti, brate. Hvala ti ko brato za dve nedelje. Tako, da, Kaj, za tako. desetak dana, ajde, ako ti je lakše. Hvala yes. na tome. Yes bitno je, bitno je, znači, evo sad smo se dotakli toga da se završi škola i se nauči posao od kojeg možda se živi, a ako neko želi da se edukuje i obrazuje, hvala Bogu da danas imamo internet tako. i način da se obrazujemo i to je, to je pitanje opšte kulture i, i to, to treba. Dobro. Uh, već je 8 sati, Obravo. ja želim još da, da pričam. Želim da se sosrenem na jednu zaista poražavajuću sliku, koja onako, sve pričamo lepo, lepo, lepo nama, onda se desi fontana usred Niša, aj molim tu fotografiju, fontana usred Niša grada kod kalče i čape puna pasulja. E, kako objašnjava Dejan ovu situaciju? Direktor Ništana, vi održavate fontana već tri godine u gradu, to je na teritoriji gradske opštine Medijana, vas zovu, kaže, pasulju fontani, Čuo sam da je lično direktor otišao, nije mogo da veruje kad su mu radnici da. rekli da je pasulju u fontani, da ste lično da. otišli da se da. uverite. Da, jeste, otišao sam i nama je trebalo skoro sat vremena da to što se kaže, što kaže narod, dočepimo, čak smo upotrebili našu cisternu pod velikim političkim dočepom. Ne znam šta da vam kažem, sve polazi iz glave, sve polazi od kulture ljudi. Mi ovo već treću godinu održavamo Česme, da je nama poslodavac na teritoriji, a, a, poslodavac Gradska opština Medijana, 22 Česme održavamo i imamo obilazak kutorak i petak Česama, a, znači 4-5 sati naši ljudi obilaze, pogledaju kvalitet, da li se nešto zapušilo, da li je nešto a, polomljeno i u proseku nedeljno 7-8 česama zamenimo. Stvarno u pitanju divljaštva, one ručice se polome, ajde to što se polomi, pa dobro, ne ide mnogo od, ali kada se polomi, pa onda pukne cev, mislim da je to naša nekultura. S druge strane, voda je izvor života, moramo da je čuvamo. Evo, naročito na ovim visokim temperaturama, ja uvek apelujem, uvek o To se dešava najviše u noćnim časovima. Nažalost, kad naša omladina izlazi, To je stvarno bezobrazno. Mi smo tu da održavamo, ali ovo ja nisam mogu da verujem. Ovo ja lično mislim, ja sad mogu da pričam i o mladine i ne o mladine i ostalo. Ovo je bilo u 15.30, znači neko iz okolnih lokala, to je, to je, to je česma kod Kopitarevog sokača, tako čape, neko iz lokalnih lokala, verovatno mrtav vladan, neću da pričam, uzo Saj i to je siputo. Sani mora si uključiš puto? mozak malo. Ja stvarno nerazno, o, ne mogu ne Kada ne nešto uradiš, mora uključiš mozak mozak malo Tako, radi mi se. I ta rupa dole je samo da prođe voda, nije ni to ni kanalizacija na česma ni ostalo. Gaže, tako da je to, to. Pasolj zaduje. <laughs> Morali pricak po <od> deset <laughs> atmosfera da, tako da se je, prska, tako, mislim. Tako je. Eto, to je ne znam, to. Znam, ja, ja sa gledom mi se gledu, da čuli baš yes, yes, pre dva dana kad, yes. kad, kad se desio ovaj događaj. Sam dugo razmišljao o, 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 o tome što se kaže totalno nepromišljeno, totalno, ne, ne znam. Ja stvarno... Ne, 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 Nemam reči, daš ono, no comment. U sred Bela dana izvrneš pasulj u fontanu. Ja u mislim, centru Niša. Ja mislim... U trenutku kada tako. je, ne znam, deset hiljada turista u ovom gradu, u stred Nišvila. Zato. Ne znam da li uh, mogu da kažem, ali to je sigurno, da sve polazi iz kuće. Kultura i nekultura. E sad, koliko smo mi tu... Uh, kulturni, to je sada pitanje, evo, to je ovaj, to je ovaj primer. Jako je opasno opravdavanje nekih postupaka, što mi vrlo često činimo, jedno lažno solidarisanje. I onda kada kritikujemo pojavu, sigurno postoje, na društvenim režima je to redovna to da, pojava. kako redo, redo. se kaže? E, to, pljačkaše državu. Deru je i uzduži popravo, vi ste se uvatili za fontanu i pasulj. Opravdavanjem ovakvih događajima i uvek relativizovanjem krivice i skretanjem vode na drugu vodenicu, mi ćemo učiniti da situacija bude samo još gore. Da to bude normalno. Da to bude normalno. Da to bude Oni pljačkaju šta sam ja izvrnuo, ne znam, pet kila pasulja u fontanu, šta sam ja to, šta sam to skrivio nešto. Evo se... mi imamo sada primer zadnji, zadnji 5-6 dana, tri puta dnevno, tri puta dnevno uh, se zapuši uh, česma laovi na trgu Kralja Milana i generalno... Od a, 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 evo, minu da se vratim unazad. Prošle godine i preprošle godine smo redovno otvarali laove pod nazorom Zavod zaštite spomenika, jer unutra je bilo dosta, dosta čepova, pod dvoje kolice izbacimo džubret. I ove godine smo stavili malu rešetkicu da prolazi samo voda. E pa, avaj, ta rešetkica je na toga da ako se baci ili neka, neka maramica ili, ili ne znam, limenjka, da to zapuši i prolije voda. Generalno je cela priča. Pere se voće, kada se toči, toči flašica sa vodom, ona etiketa dođe, dođe dole i zapuši. I mi sada radimo neku novu inovaciju, stavit ćemo mrežicu koja će biti iznad, da ne može da se zapuši. Ta voda preliva i ide slidnikom. I to nije toliko strašno, ali je ružno. Ali mi treba da gledamo, kad smo došli tu, da nam točimo vodu, da pogledamo da nije upao čep. Dešavalo se, pričaju nam ovi radnici koji su na terenu radnici medijane, dođu ljudi, kupe voće, stave onde, olade voće, uh, sede, uh, sede na klupicama, kaso se oladi voće, uh, uzmu ga osnovno košpice. Zrnu slavinu, a tako? Da, ono ide, o, laovi idu non stop, ali dole stave, ne znam, jabuke, uh, to s, i lade voće i tako. Ne znam, sve je stvar u kulturi. Da, to je, to je ranije bilo, ovaj, uzmeš veliko korito, staviš rubenicu, i pustiš malo da curi voda dok ne napuni korek. Da, to može, dvori se, to može u dvorištu. I to dvori i tom vodom zaliješ normalno posle toga ta, cveće. Tako, ta, jer ta. govorimo o vodi kao jednom velikom i, snaž... i najvažnijem resursu danas. Za niš Boga mi biti. E pa dobro, još samo na kraju da pomenemo, mada je već 8 i 10, nekoliko rečenica i nešto je bio i povod između ostalog da se direktore vidimo, a to je treći pripremanje zimnica, već ćemo da pravimo slatko jedno, drugo, treće. Kada e, napravimo taj otpad, um, ajde, a na trećem, četvrtom smo spratu, ajde malo da razmišljamo o komšijama, prizemlju e, i na prvom spratu. Tako je. Znači, glavni problemi u zgradi su sledeći. E, na prvim spratovima se zapušuje kanalizacija, na zadnjim spratovima prokišnjava krolo vodimo računa a, i moramo budemo solidarni i ovim a, zadnjim i ovim prednjim. Jer kada se zapuši kanalizacija, prvo ona izbije po stanovima na prvim spratima. Ja bih stvarno apelovao da u kanalizacionim otvorima a, baci ono samo što je normalno. Nemoj da bacaju ni, ni peteljke, nemoj da bacaju ni vlažne maramice, sva što smo nalazili. Tampone. Jer to tampone, a, a, to da ne pričamo. A, sva što smo nalazili dolazi do zagušenja i onda komši imaju problem, ima problem cela zgrada, mora da postoji ta kultura, kultura stanovanja, mora da vode računa, ako prave zimnicu, postoji, postoje kante za džubre koje imaju, postoje kontejneri, neka oni to bacaju tamo, I svaki naš dolazak nama nije spora, nama je to posao, ali zgrada trpi dok se dođe, dok se, o, naročito se izlije, izliju fekalije, pa poplave u prvom spratu i kupatilo i kuhinju, to nije lepo, a moramo da vode računa računa o toj kulturi. Da, pričat ćemo o tome, da. dobro, da zaključujemo sa onom informacijom s početka emisije, u toko je konkurs najljepši ulaz grada Niša, prijave Niš stanu, to se odnosi na stambene zajednice, ni 1200 koje je Niš stan. Dene Nikolić, ja zahvaljujem na razgovoru, pa Hvala da se najlepše, vidimo ženica, uvek. Hvala i... najlepše, tu sam uvek sve što treba. I da, da radimo za bolje Niš. Ja verujem da je ova naša priča, a malo pripomogla da, da probudi sve stav. Sada u nastavku programa ajmo brzo da, da vidimo Kerber, Bestraga, sve. Ovaj, niška muzika ovog jutra, pa će Bata Vukadinović sa vestima oko dana Bureka da budu u studiju za par minuta. Kerber, Bestraga, sve, EPP, pa se vidimo u programu za tri minuta.